Ćao svima i dobrodošli na kanal Naša mala kuhinja. Danas krećemo da snimamo neki vlog. Vidjet ćete svašta ćemo vam snimiti. Testiramo 1D filter da vidimo kakva je slika napolju. Nadam se da se vidi, ja sad baš nisam 100% sigurna. Idemo prema Slobiju i krećemo. Slobija je jako nezadovoljan kako mu auto nije čist. Koliko vi često perete kola? Evo, došlo je vreme da skinemo kobasice sa štapova, da ih upakujemo, vakuumiramo i odložimo u frižider. Lepo su se osušile. Nisu savršenog oblika, prvi put sam ja punio. A sad vidjet ćemo. Malo smo meso razmakli. Meso nećemo još pakovati. A za 1, 2, 3 nedelje možda. Evo kako izgleda. Evo napred su kosti. Za sarme, za bunjene paprike. Poskidali smo kobasice sa štapova. I sada ćemo ih pakovati. Dakle, uzmemo jedan par kobasica i sečemo ga na pola. Otprilike možemo uzeti metar da imamo koliko su dugačke. 40, znači negde na 20. To je to otprilike. Sada je ovo isto tako. Malo ih prebrišemo ako još uvek ima negde nekih tačkica. Uzimamo ovu foliju za vakuumiranje. Poređamo kobasice otprilike da imamo meru. Zatim jednu stranu folije zavarimo. To je to. I sad još 35 puta toliko. Dakle, prvo isečemo foliju na meru. I zatim je zavarimo. Zatim jedan par kobasice isečemo na pola. Ovako otprilike. I onda ih upakujemo u foliju koju smo malo pre pripremili.
malo ćemo izmenjati mesto jer je ovo malo kriva. Ali vidjet ćete, vakum će to da ispravi. I posljednji korak, vakumiranje. Okrećemo foliju ovako, pošto je tako bila srolana i onda je lakše da upadne u ovaj kanal u koji mora da upadne. To je to. Na kraju obeležavamo, pošto nisu sve kobasice naše, po pola sa šurakom, tako da, evo, to ovako izgleda. Kako ide, Slogi? Ide, sad smo ušli u fazon. Nije loše. Slabije ih slažu u frižider i tako mogu da stoje i duže od godinu dana. Međutim, to neće biti slučaj. Nedelja je, dan je prelep, ja pečem palačinke na ovom aparatu. Ne znam od kad smo kupili taj aparat, ja se ne sjećam kad sam posljednji put koristila tiganj da pečem palačinke u tiganju. Znači uvek pečemo na ovom aparatu jer je veoma jednostavan, lak za upotrebu, lako se održava, a palačinke stvarno budu fantastične. Mi smo čak snimali i video kod nas na kanalu o ovom aparatu koji je stvarno savršen. Palačinke budu tako lepe, ukusne, hrskave, znači neverovatno. Ovdje sam pripremila zdravi napitak sa pomoranđom. Mogu vam jednom snimiti recept i za to. Palačinke su skoro gotove. Evo još koja. Ja sam testo sipala u flašu i onda iz flaše sipam, tako mi je nekako lakše. Ovdje sam pripremila bazu za doručak, leblebiju i pirinač. Ovdje nam je musaka za sutra. Palačinke sam pokrila prijanjajućom folijom. Ovdje imam doručak za 3 dana. Ovo može biti baza za nešto, to je leblebija sa pirinčem, a možete jesti i ovako bez ičega, kako ko voli. Ja sam tek mrvu posolila. Mislim da neću ništa dodati ove nedelje, ali vidjet ćemo, možda vam snimim ako budem dodavala. Ovdje imamo musaku, to sam vam pokazala. I sad idem da pijem kafu. Evo nas, došli smo po vodu kod roditelja, pošto oni imaju više vode nego mi. Evo kako lepo pada sneg. Dvorište. U Zrenjaninu samo ovako možete piti vodu. Kupite balone. Tako.